Svečano i glamurozno, kako to i priliči maturskoj večeri, učenici poljoprivredno-hemijske škole došli su na svoju maturu. Momci i devojke plenili su svojim izgledom i dobrim raspoloženjem, tako da ni kiša koja je počela da pada nije mogla da pokvari uzbuđenje zbog maturske večeri. Matura poljoprivredno-hemijske škole ove godine pod kišobranima, može li ovo vreme da pokvari dobro raspoloženje? Mislim da ne može, svi smo se okupili s tom nekom pozitivnom energijom zato što smo jedva dočekali ovaj kraj. Prosto želimo da uđemo što pre unutra, da se prosto nastavi naše druženje. Nadam se da će se nastaviti i druženje nakon ove mature i nakon ove 4 godine koje su bile povuci potegni. Prošli smo kroz svašta i kroz koronu i kroz te neke tužne periode, ali smo prosto izašli kao jedna celina jači i prosto nadamo se će biti isto tako nastavljeno naše druženje. Ti ćeš danas uživati sa svojim društvom i svojom pratiljom. Tako je, ja ću naravno uživati sa svojim društvom, sa društvom iz odeljenja, sa drugim, sa generacijskim, a tu je moje pratilje naravno kako bez lepše polovine kao u neku ruku. Šta ti očekuješ od ove maturske večeri? Pa iskreno očekujem da ćemo se lepo provesti, da ćemo se zabaviti, jer ipak ovo je naša poslednja večer kad smo svi zajedno, onako svi sređeni, doterani, nekako dirljivo večer, iskreno. Sa osmesima na licima, doterani u brižljivo izabranim toaletama, i devojke i momci plenili su svojim izgledom. Na matursko veče ispratili su ih roditelji i prijatelji koji su ovaj događaj ovekovečili fotografijama. Je li trajala druga priprema za ovo matursko veče? Pa i nije, znala sam u prilika šta želim, tako da bilo je lagano. Ovo je svakako bila prilika da se obuku svečane toalete i odela. Jeste, stvarno, tako da potrudili smo se svi maksimalno, trudili smo se da budemo što lepši, a bitno smo najpozitivniji. Da. Ja sam birala mjesec dana haljinu, ali šminka i frizura za neki sat i po gotovo, jet. Pa iskreno i da i ne, danas sam brzo završila, a haljinu sam našla pre možda 2-3 nedelje. Pored specijalnog stylinga za ovu priliku, tu je i jedan divan buket. Ko te je počastio ovim cvećem? Pa počastio me moj momak, jer naše odeljenje ima više devojčica, pošto smo žensko odeljenje i onda nemamo večeras pratioca. Da li si ti jedini momak u ovom odeljenju sa ovim predivnim devojkama? Nisam, imao nas četvorica. Tu su još 3 drugara, jedan je ovde, a dvojica su dole sa devojkama. Da li ste odlučili ko će koju drugaricu uvesti večeras na matursko? Uglavnom jesmo, kupili smo cveće nekima, ali ovako ulazimo, kako da kažem, kako ko da stigne, pošto više devojčica ima nego dečaka. A neki maturanti su se potrudili da, pored stylinga, i sam dolazak do restorana bude spektakularan i neuobičajen. Pa dolazak je organizovao drug, tako da sve u skladu sa društvom. Koliko je trajala priprema za matursko večer? 3 dana, zahvaljujući moje mami. Mama mi je dosta pomogla oko haljina. Mislim, ovo je sve ručni rad, tako da sve zahvaljujući mami. Reci ti meni, kako je biti maturant poljoprivredno-hemijske škole? Iskreno, sjajno. Jela sam čekala ono da završim i da krenem dalje, tako da nadam se da ću imati još više uspeha u daljem školovanju. Maturanti poljoprivredno-hemijske škole ove večeri oprostili su se i od svojih razrednih starešina. Profesor Vladimir Radosavljević nije krio iznenađenje zbog poklona koje su mu priredili njegovi maturanti. Pa iznenađenje je bilo više nego iznenađenje, stvarno nisam očekivao, mislim, svi mi dobijemo neki poklon i ja to očekujem da bude simbolično, ali oni su me stvarno iznenadili, eto, prijatno, s obzirom da je to moja prva generacija. Znači, baš sam ostao bez teksta, mislim, ne znam šta sad da kažem, bolje da dalje ne pričam. Sada ja vidim da ste vi od njih dobili bicikl pod nazivom Terminator, ili to oni vas vide kao Terminatora? Pa ja se nadam da ne. U principu, koliko god da sam se trudio da budem Terminator, mislim da nikad nisam mogao da budem Terminator. Sa njima je to nemoguće biti. Po čemu će vam oni ostati u sećanju? Pa, ove moje starije kolege kažu svaka generacija ostane po nečemu, ali prva se ne zaboravi. Ove godine poljoprivredno-hemijsku školu je završilo 130 učenika. Njihove razredne starešine oprostile su se od njih sa željom da im školski dani ostanu u lepom sećanju, a da dani koji su pred njima budu još bolji i uspešniji.